Evo, seoska policija obilazi parohiju, naravno na konjima, ne na džipovima, znači koristimo samo prirodna prevozna sredstva, kao što vidite. Obilazimo, vidite, posejane njive, skoro će da bude hrana, kad zagusti ima ovi iz gradova što kupuju stanove, po 50, 100, 200 hiljada evrima dolaze ovde u posetu rođacima. Sećam se, kad sam bio u Crnoj Gori kod mog rođaka, tamo u selu, nema, niko ne dolazi, niko, svi napustili sela. I onda bile sankcije. I odjednom, ono, nema u prodavnici, nema hrane, nema ovo, nema ono. I odjednom počela rodbina iz gradova da dolazi, da obilazi familiju u selo. Kao, gde ste, evo mi došli da obiđemo familiju. Ono, svi došli sa nekim cegerima, sa torbama, kanticama. Došli da se grebu za kukuruzno brašno, pšenično brašno, kajmak, sir, krompir, luk. Došli da obiđu familiju, tako da dolazi uskoro vreme kada će da dolaze ovde na selo ovi građani, malograđani, kad ne budu imali šta da jedu, kad ne bude bilo uvoza njihove rafinisane hrane kojom se oni hrane, ima da počne dolaze da obilaze familiju. Evo mi došli posle 20 godina da vidimo kako ste sa cegerima, sa kanticama. Tako da mi brinemo ovde, uskoro stiže kiša, sad će da bude hrane, ovde bit će u izobilju. Uživamo, vrate, živimo ko vojvode, vidite, pjašemo konje, vrate. Znači, ko bude jedno seo na konja da isproba, neće mu više pasti na pamet da sedne u džip ili u Mercedes i ove druga Mickey Mouse. Prevozno sredstvo, alo Miran. Ovaj konj se malo, hoće on da se snima, evo buzdone, ajde, hoće on da se snima. Znači, preporučujem, vi koji ste u Beogradu, preporučujem konjički klub Divađo, škola jahanja Divađo na hipodromu, vi koji ste u Nišu, drugom najvećem gradu u Srbiji, preporučujem konjički klub Nonius iz sela Gornje Međurovo. Vi koji ste u Novom Sadu imate takođe konjičke klubove. Dakle, imate u Jagodini isto, pored akva parka ima jedna livadica i tamo isto ima konji za jahanje. Dakle, nikakvi džipovi, Mercedesi, blejanje. Znači, da vidite šta je vožnja, provod. Evo, ovde voćke uskoro, vidite, sve procvetalo. Tako da, spremamo se za uskoro kad dođu teški dani, kad počne malo da se talasa, da se ovi buzdovani privode pameti, ovde će svi da nagrnu, jel' tako? Tako da, evo, seoska policija obilazi parohiju, ja i moj drugar, konjić, sve pod kontrolom. Tako da, vidimo se uskoro, pozdrav!